Svog života je posvetio boračkoj populaciji. Poslednjih 20 godina mu je to bio život. Koga poznaje, to zna. Ljubomira Bradića ne poznaju samo u Valjevu. Evo ga znaju, hajde da ne kažem, 100% boraca u Srbiji. Svi mi grešimo u životu. Ne postoji bezgrešan čovek. Tako i moj brat Ljubomir Bradić. Ako je nekoga nekada uvredio, oprostite mu. Jer to je naša dužnost da opraštamo svakog. Ali da znate da je mnogo svog zdravlja izgubio zahvaljujući njegovoj borbi za opšti interes mnogih ljudi. Mnogima je pomogao, ja to znam odlično. Još jednom, neka mu je večna slava sa anđelima, neka nas stavi večno živ. I još da kažemo, posle toga je za pokoj duše ručak ovde u restoranu, pored parka. Kaži Bobane, to je organizovali svi porodice. Ko je došao iz daljine, toliko možemo da odvojimo još sat vremena, da ispoštujemo našu gledu.
Jednom je vrlo nekada, za pažnju jednu, veliki broj ljudi,